malo pre sam htjela da snimam Omegle video, to je snimam se, imam par klipova, ali palo mi na pamet ideja još jedna da napravim full guide video, onako uncut, da bez editovanja bude, kako da izgradite telo, onako da dođete do te estetike koja se oćemo onako leti, ono se kurčimo ovo ono. Tako da ovo će biti video od jedno 10-20 minuta. Ovaj video neće biti za svakog jer ono neće ovo biti, neću govoriti o tri koraka, uzmite kreatin, steroid, ovo ono i GGVP, nego ću reći onako sve moje iskustvo kako sam ja prolazio kroz to. Tako da možemo krenemo na prvu stvar. Što se tiče bulka, ko treba da ide na bulk? Po nekoj moj proceni, ko je mršav, ali imate skinny i skinny fat. E, ko je skinny fat, on mora da ide na bulk. Ja bi njima, mislim, trebaju da unose 2.500 do 3.000 kalorije i dalje, ali kroz neke druge stvari. Naprimjer, po mojom nekom viđenju razlike između bulka na kome sam ja sad, između dirty bulka na kome sam bio, je to što na bulku fazon uz obrok, jedan običan, napravite malo veći obrok nego što bi inače jeli, uzmete veću gramažu istog obroka, dok što se tiče drti bulka, pojedete jedan normalan obrok i onda pojedete jednu čokoladu posle toga i onda napravite umjesto 500 kalorije, napravite 1200 kalorije od te jedne čokolade. Eto vam je razlika između bulka i drti bulka. Znači tu čokoladu vaš organizam neće moći da ono procesuje i otiće malo mast, ima se više ono masti, šećeri, ovo ugljenih hidrati to i od toga ćete zapravo dobiti masnoću. To što meni trebalo, pokazujem sliku ovdje kako sam izgledao, znači meni je trebala ta masnoća, znači meni je trebalo da se zalepi za mene bilo šta, makar i kilogram voska bilo na meni, mi je trebalo to, tako da znači bulk, samo jedete veće obroke i to je to, 3 ili 4 puta dnevno, a dirty bulk, što sam ja specijalizovao, to vam je da jedete nezdravo, ali ipak treba balansovati, pošto smo i mi ono ipak mladi i najbolje sad da se jede, da se hrani full nezdravo, jes da sam ja išao je ekstreme, reći vam šta sam ja sve radio. Dirty bulking, ipak ja preporučujem da se izbjegava i dalje šećer, iako ja nisam izbjegavao, ali iz kog razloga šećer? Po jedan, uticat će loše na vašu kožu, po dva, realno usporit će vam progres. Znači, dirty bulking bi ja savjetovao, ali slanu verziju. Po šta misle slanu verziju? Da vi uz obrok ne pojedete čokoladu, nego da uzmete čips, na primjer. Čips ili dodatan sandvič, na primjer. To ili posle večer lupom večerate tri jaja, odete napolj da blejte, uzmete još jednu pljeskavicu. I naravno to jedete umjesto da uzmete tri jaja i duplu jafu, na primjer. Iako sam ja u svoje vrijeme svaki dan bukvalno jeo jafu, jeo sam duplu jafu i sve to. Tako da to ipak ne preporučujem, to baš loše utiče na vaš progres i na vaš organizam, ali ja sam to morao jer ono, jevi ga, bilo šta ono da se doda dobro. I još jedna stvar, ako ste, mislim ono chillate, nego može i na bulku i na dirty bulku, pre treninga možete da jedete šećer, tako to je ono da ne kažem poželjno, pošto ja recimo treniram uveče i uveče sam onako malo umorni, nemam snage i da vam treba taj neki šećer da vam podigne taj nivo insulina, da imate malo više energije. Ja na primjer, pa nekad energy drink, ali kad neću baš tako energy drink, onda pojedem Snickers na primjer, je dobar pre-workout, to nisam znao do pre ono pola godine. Tako da, to možete da ono praktikujete. To sam video, ko je dalje Rok to radio, tako neko je uzimao Snickerse pre treninga. Tako da, eto, to je jedan mali tips and tricks. E sad, što se tiče treninga, za dodavanje mase, problem početnicima je mind-muscle connection. To je jako sjebano, pogotovo ako radite mrtvo dizanje, valjda, mislim to ne možete da nosite lazy noge, ali i dalje, možete, ima načina da se radi i nepravilno. I najviše bench, kosi i ravan, sad ću da vam objasnim razliku. Znači, kod kosog bencha, kad radite progressive overload, to vam je da, jedan trening dižete 50 kg 5 puta,
i onda sledeći trening stavite 55 kg, uradite 3 puta. I ta 3 puta vi nećete zapravo pogoditi gornji deo grudi kako treba, mislim, hoćete, ali po nekoj moj, po mom razmišljanju, nećete imati taj intenzitet i ono, nekako mi se, ja sam to radio, ima pre mesec dana klip kad sam snimio PR na nekom vlogu, prošlom vlogu tačnije, sam snimio PR kako sam radio 80 kg 3 puta quad bench, ali tad sam shvatio da to uopšte nije poenta da se radi progressive overload sa većom težinom, jer zapravo nisam osetio toliko u grudi, u gornjem delu grudi, jedno sam je se mišić umorio, ali sam ostio u ramenima, u tricepsu, znači sve mi je radilo, nisam pogodio ono što treba. I onda sam posle toga skontao, to sam radio prošli trening, znači to je jedina stvar, vide se, znači pravim transformaciju neku, jedina stvar koja se promeni u treningu je da bench radi sa bučicama, zato što on dosta više pogađaju grudi nego quad bench. I ako sam ja dovoljno razvio taj mind-muscle connection, kad progresija overloadujem, ne osetim jednostavno tamo da je treba. Na kosom benchu na ravnom osetim, znači ravan bench mi je omiljena vežba već 3 godine, tako da tu sam onako usavršio mind muscle connection, ali to bi svim početnicima preporučio prvo da nauče vežbu da rade kako da rade pravilno i da osete tačno mišić da targetuju. I moj savjet za to sam već rekao u nekom vlogu, je da pre-exhaustion metod, znači uzmete pre-training, pre-lupan bench, uradite peg deck flies, ali ne maksujete onako do failura, nego da onako čisto malo da zagrejete grudi, da osjetite onako s nekom kilažom koju možete 20, 15 puta 20, uradite i onda to da je na 3 serije od 17 puta recimo, uradite s nekom laganijom kilažom i onda idete na bench, moćete manje da uradite naravno na benchu nego kad radite bench prvu vežbu, ali ćete više osjetiti grudi da vam radi bench, tako da ono, to vam je jedna odlična stvar. E, kad shvatite mind muscle connection, onda pređete, mislim, naravno sve vreme progressive overload, ali onda baš krenete da se fokusujete na progressive overload, sad zavisi od vaših cilja, na primjer, ja sam se fokusirao na progressive overload do nekog stadijuma. Naprimjer, sad sam 130 kg mrtvo, 100 kg ravan bench, 80 kg, eto, 3 puta quasi bench. I to ono za biceps fazon radim, 30 kg šipka mi je sad laka, onaj biceps curl, sad sam prešao na ravnu bench šipku, stavim 10-10 i onda radim sa 40 kg. I to je neki deadline koji ću ja da onako, neću gurati više toga jer ne želim budem powerlifter. Nego ću sa tim vežbama i sa tim nekim granicama, s tim kilažama, ću da onako se više fokusujem na mind muscle connection i da ja uradim to pravilno i onako ima dosta stvari, lupam, uradite, ako vam je jako lako, na primjer, da uradite 60 kg bench, uradite 8 puta, ali onako možete još, onda uradite drop set, tako da ja sam počeo drop setove da radim, što dosta više pogađaju nego kad biste stavili, sad ću da vam dam primjer još jedan, kroz ovu vežbu ćete shvatiti sve, kad budete probali, ako budete probali. Overhead press, stavim lupam 60 kg, 50-60, ne znam, i uradim 5 komada, ja ne mogu više, ali ne osetim nikako prednje rame, nego kad stavim 50 kg, uradim 3 kom, 4, 50 kg, uradim 3 komada, onda dropujem na 30 kg, uradim 10 komada i onda skinem i tih 5-5 i onda radim samo sa šipkom još 20, 15, 10-15-20 komada. Dosta više osetim mišić na drop setovima nego kad radim heavy 3 serije, tako da ono. Inače, ako se pitate zašto sam bez majice, sad vam objasnim. Majica koju ja ispeglam izgleda ovako. I dalje izgužvan, jebem ja majku, bret. I onda ću sad morati se čuda bacim negde u kurac, neću u životu više nositi, uzet ću neku drugu. Či ispegla majicu buraz i dalje mi je skroz izgužvan, znači jezivo, šta sam ono... Čemu sam se dočio? Tako da, idemo na sledeću stavku, koja zove kreatin, a to je što se tiče suplemenata, znači... Što se tiče suplemenata, mislim, pre-workout je dobar, ali ga ne bih preporučio, dok nemate ono 20 nešto godina kad imate problema s energijom. Naravno, kao pre-workout
vam preporučujem da uzmete Snickers, jer kad ste baš umorni, energy drink i to, ali pre-workout nikako, ono, ne bi ja preporučio, možda vam pomogne, ali ne preporučio, nije toliko zdravo, bar dok vam ne treba, kad vam bude trebalo, jebi ga. Onda druga stvar je kreatin. Ako hoćete maksimalan progres u teretani, ja bih svima preporučio kreatin, to je najbolji suplement koji sam ja probao. Znači, čak sam i protein izbacio. Proteine se trudim donesem sa ishranom. Što se tiče, ako uzimam meso, jaje i to, malo ova šejkovi, ovo ono, i onda tu, odatle se trudim da izvlačim proteine. I ako ste počne, ako imate više para, definitivno uzmite proteine i kreatin, ali ono, po meni, ako hoćete samo maksimalan progres iz ishrane, uzmite proteine, a kreatin stavite dodatno. I imaš jedan suplement, to je što se tiče dirty bulkinga, a to je Hypermass. E sad, ja kad sam probao taj suplement, niste mi verovati, ja sam za mesec dana dodao 4 kile. Znam da to zvuči nemoguće, ali to je stvarno bilo tako. Ja sad ne mogu setim u kom periodu je to bilo, da vam pokažem sliku pre i posle, stvarno ne mogu se setim. Ali ja sam merio pre i posle, znači 4 kile sam dodao sa Hypermassom, u ono veliko pakovanje, 5 kila fazon ima. Da li je 5, javate, 3 ili 5, ne mogu setim. Tako da, taj suplement je meni uticao dobro, a to su vam mrtve kalorije kao i u čokoladi i svemu, tako da ako imate viška para kao što sam ja tad imao i ako ste u poziciji u kojoj sam ja tad bio, da budete toliko mršavi, uzmite suplement. Znači to pijete sa proteinima, ali inače bih ja izbjegao ovaj Hypermass. Jednostavno idite na Dirty Bulking, uzmite čips, pljeskavicu, sendvič uz neki obrok i to bi trebalo ono da bude GG. Naravno, treba tu uvek da imate cilj da je da jedete preko 2500 kalorija, ja ovo sad govorim za one koji se bulkuju, treba da jedete 2500 do 3200 kalorija, sad sve zavisi od ko kako je aktivan. I ja nikad nisam merio kalorije, ali uvek sam se, otprilike sam negde se trudio da budem u tom rangeu, jer mislim da realno nismo u situaciji sad da se i merimo svi da imamo perfektnu ishranu, nego ono buraz šta je skuvano jedi, ono ne di govna. I onda vi sebi napravite nešto uz to. I najveći prijatelj će vam biti vreme u bodybuildingu, znači pokazat ću vam, a ne znam, ne mogu da nađem. Aj pokušat ću da vam pokažem, da vam stavim sliku početak, prva, druga, treća godina, da vidite kako izgledam. Što se tiče tog bodybuildinga, vidite moju transformaciju, imate već video moje transformacije, tako da nije lako ići u teretanu, svaki dan da se trudite sat, dva, da trenirate i ono, da ne vidite odmah progres, ali jednostavno morate da budete svesni da ćete to tek vidjeti za godinu, za pol godine početni malo, za godinu dana će onako malo se vide trenira, a za jedno, dve, tri godine će onako biti svima jasno da imate priču što se tiče treninga. Tako da, to je bio neki kratak video od 15 minuta. To je bio neki ono moj video koji mi sad random pao na pamet koji bi mogao da snimim. Idem sad da snimim novi video što se tiče Omeglea. Vidjet ću, bi trebalo da bude banger. Uskoro snimam i vlog. Ovo video bi trebalo da izađe, sad je koji danas, danas radim leđa. Sad trebam uskoro da imam leđa da radim, posle Omeglea. Danas je utorak, znači trebalo bi izađe u sredu, ako Bog da, sorry ako izađe posle, ali jebi ga, nešto se znači desilo. Trebalo bi izađe u sredu, Omegle video ne znam kada će izaći, a onda koji je to dan, u petak, treba da snimim vlog, koji će biti onako baš gramljen na vlog, tako da stay tuned for that, i ništa, hvala vam svima braću koji ste gledali ovaj video, ostavite like i subscribe naravno, a mi se vidimo u sledećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav, vidimo se.